Ove večeri Dušica Jakovljevića vodit će zanimljivo izdanje emisije Zadruga Narod pita. Gostuju dve intrigantne bivše zadrugarke koje su bile dobro zapašene u Zadruzi 3. Tara Simov i Nina Babić nisu imale sjajan odnos u Beloj kući, a večeras će se suočiti u emisiji uživo. Podsjećamo da su se u Beloj kući njih dve polivale vodom, svađale i svašta radile, a šta će to biti večeras, ostaje nam da ispratimo u večerašnjoj emisiji, a možda baš budete imali i neko pitanje pa možete da se uključite uživo u program.